će ih više, pogotovo jer svaki put jedu ovu veganu kobasicu što donesem kući, sve mi razgrabe. Tvoja poruka, možemo na ti, tvoja poruka Pegle Pirote je u stvari, ja bih rekao, ima svoje nešto filozofsko u onom smislu, hajde da peglamo, da idemo, da radimo, da nas ima. Juče sam Kako si doživao? Juče sam rekao ovde na Bini, u sklopu govora koji sam spremio, da je ovo vreme u kome živimo nekako izgužvano, da nas odlučio naša sudbina na neke krpe od moralne i duhovne i bez ikakvih etičkih normi, načela, krpe nas vode i prosto čoveku dođe da sve redom ispegla. E, i zato kažem da i sve lepo osušimo pa da ih redom izbesimo, mislim na kobasice. Juče su ti, boga mi, poruke bile u stilu 24 minuta. Jesu, malo sam se poigravao i sa političkim parolama. Ja mislim da publika to voli, ona očekuje od mene malo i oštrog nekog humora, aktuelnog, a ja im to pružim, naravno uvijeno u oblandu ovoga puta peglane kobasice. Ne znam, evo ga, januar prolazi, nema. Nema, januar ni februar neće da mi ima. Mi svake godine posle novogodišnje emisije dva meseca, januar i februar odmaramo i onda krajem februara, početkom marta nastavljamo da radimo. Za ovo vreme dok odmarate ti radiš i dalje, imate svuda te ima na skupovima nekim i tako dalje. Obožavam da radim, obožavam da i kad ne radim emisiju da radim druge stvari, pišem i tako dalje. Da ja znam, živim aktivno, takav sam čovjek. Ja bih rekao, dok slušam tvoje emisije, i glume, i pesme, i humora, i satire. Sve ukupno si jedna interesanta ličnost koja je potrebna Srbiji. Hvala vam na tome. Pre svega, moja profesija je novinarstvo. Od toga sve polazi. Bio sam polaznik novinarske škole, legendarnog Đoke Vještice, na studiju B, koji je moj prvi urednik. I od tada sve počinje. Sve ostalo, moja želja da se igram, da eksperimentišem, da glumim, kao što kažem, da pevam, je samo moj lični deo moje ličnosti, ono što mene loži i što mi se sviđa. Ali osnove novinarstvo i pisanje. Od pisanja sve počinje. Svaka emisija, iako deluje spontana i u trenutku smišljena neka fora, ne. To je ozbiljan scenaristički rad moje ekipe i mene i jako sam ponosan na to. Ja sam rođeni Pirotanac, dugo živim ovde i uvek mi je drago kada čujem ljude koji dođu sa strane da budu iskreni i da kažu ono što misle o Pirotu. Pa, evo, budi iskren i kaži ono što misliš o Pirotu. Nevezano za nastup, za zvanično, da, za sve. Meni je Pirot obrnuto od stereotipa o Pirotu. Ako je stereotip o Pirotu da ste škrti, da se u nešto sve gledate svaki dinar da se sačuva, meni je to obrnuto. Jer meni, evo, bukvalno je sad koliko sati, ne daju mi da odem. Pa probaj još ovako, pa me natrpaju sa rakijom, sa kobasicom, sa kačkavaljem. Čak i preteruju u gostoprimstvu, ako je to moguće preterivati u gostoprimstvu. To je moj utisak o Pirotu. Plus duhovitost. Neverovatno ste duhoviti ljudi, imate sposoben i specifičan smisao za humor. Na prvu loptu kad upoznaš nekog, odmah kreće neka zajebancija kao da se znamo 100 godina. E, takav mi je utisak Piroćanaca i Pirota. E, to sam shvatio da kada dođeš ovde, evo sad i ti ja razgovaramo, ja te znam sa TV ekrana. Ja sam jedan od prolaznika novinara koje ne znaš. Ali je tvoja priroda izuzetna i to je ono što pleni i to je ono što nama Piroćancima treba. Ne volimo ovo iz Beograda kad dođu pa nas gledaju sa trećeg sveta. Pa ja gledam sa svojih 1,85 m i mislim da vas dobro vidim. A vidiš nas kako, rekao si već? Vidim vas kao duhovite, gostoprimljive ljude sa kojima se kapiram na prvu loptu. E, tako vas vidim. Zorane, hvala ti puno na svemu. Nadam se da će Getback pre svega biti pun uspomena. A sve hoće. Ostalo u materiji i u stvarima brzo prođe, dođe i prođe. Stomak je naravno pun, srce je prepuno, a i Getback će, Boga mi, biti napunjen. Vidimo se, Bože zdravlje, iduće godine. Vidimo se.